Dobro veče, dobri ljudi, ovde vaš filmadžija. Tako je, nova epizoda i kao što sam i obećao, u ovoj epizodi vršimo recenziju za film Nedelja. U pitanju je Jay, naš poznati narodni pevač koji je preminuo. Nažalost, mnogo dobrih pesama nam je dao. E sad, počinjemo priču o Jayu. Pušćaj. Evo ovako, recenzija ovoga filma neće biti tako teška. Domaći film, biografski film, kao što sam već rekao, našeg pevača Jaya. Sve ono što su oni snimili u ovom filmu, a traje 2 sata i 15 minuta sa odjavnom špicom, su trebali da smanje. Znači, smanjite mi malo priču njegovog detinjstva, smanjite mi malo onaj deo gde je on u domu, jer i onako nisu ništa posebno pokazali, smanjite mi malo taj neki deo gde on gubi dosta vremena svog života sa svojim prijateljima, a gde ništa nije pametno, ni rečeno, ni urađeno. Sve su oni to mogli malo da zguraju kako bi nam dali Jaya od onog trenutka kada je on upoznao Marinu Tucaković i počeo da peva. Nego smo videli jednostavno njega kao klinca koji krade jagnje od svoga oca. Zatim vidimo to neko njegovo odrastanje u domu, to jest neko vreme u domu, nije čak ni bilo odrastanje, jer su koristili samo jednog dečaka koji je jako dobro odglumio u filmu, svaka čast, znači mali kako si odglumio, neka si živi, zdrav, svaka čast, mali i savršen za to bio. I onda vidimo tu, znači, glupiranje i druženje i šetanje po ulicama Beograda, Dorćola, gde je i odrastao Jay. Videli smo neke bitne detalje njegovog života, ali mislim da to nije trebalo tako da bude. U svakom slučaju, u jednom trenutku nisam znao je to film o 2 brata ili je film o Jayu, našem pevaču. Bilo kako bilo, odgledao sam film i vidim da fali dosta toga, vidim da je dosta toga promenjeno, koliko sam mogao i da čujem. Neki ljudi koji su mi pisali, a bilo ih je dosta, preko 10 ljudi su mi pisali, kakav je film, šta, kad će recenzija, kada će bude, šta će da bude. Ono što mogu da vam kažem jeste da dobro je odgledati film jednom i više nikad. Ako ga budem opet gledao, gledat ću ga sa mojim klincima, jer ima tu tih stvari koje mi se nisu svidele. Dosta su spominjali njegovog burazera, naravno, brat mu je, koji je igrao veliku ulogu u njegovom životu, da nije njega ne bi on oženio svoju ženu, Nadicu ili ti Nadu. Ja sam hteo da vidim malo više o toj svadbi, malo više o rođenju njegovih ćerki, malo više o tome kakvu je on interakciju imao sa Marinom Tucaković sve vreme dok su radili na pesmama, jer je on imao problem sa govorom, kao i svi moji Romi, što imaju sa č, dž, š, ć, i tu mu je ona davala knjige neke koje deca čitaju u 1., 2. i 3. razredu osnovne škole kako bi on poboljšao svoj govor. To je to što ja sam želeo da vidim, a nisam video. Hteo sam da vidim kako je on to glumio u nekim filmovima u kojima je glumio, kako je on radio duete sa nekim poznatim ljudima, pa da li mu je ostao taj neki kockarski život iza njega, pa svi znamo da je on u tom nekom društvu koristio isto neke opijate. To sam želeo da vidim. Nisam želeo da slušam mnogo o njegovim prijateljima i o njegovom bratu, koliko o njemu samom. Međutim, mi to ne dobijamo. Mi dobijamo, znači, biografski film, neka polovina njegovog života, to nije njegov ceo život, jer normalno kad se radi biografski film, onda, mislim, kad se radi biografija nekog glumca, pevača, nebitno koga, vojnika, šta već, onda počneš od rođenja i završiš sa njegovom smrću. To je ono što mene mnogo kopka i mnogo me tišti. Nisam dobio to što sam mislio da ću da dobijem. U svakom slučaju, film daćemo 4 zvezdice od 5 mogućih samo zato što je to Jay Ramadanovski. Nisam video dovoljno Marinu Tucaković u filmu, nisam video dovoljno njenog muža u filmu, kako su oni to, kao što sam rekao, interakciju imali i kako su mu pisali pesme. Pa zatim onda ona scena gde njega tuče komandir policijske stanice i onda oni nekako u tom filmu to tako otresu kao da to nije bilo ništa. Žena ga nije tražila, nije tugovala, nije se pitala gde je kada njega nema. Mnogo toga ima što mi nije objašnjeno i želeo bih da vidim kako je ona proživljavala to, njegova žena, te njegove trenutke u životu.
želeo sam to da vidim. Znači, njegov život, ne život njegovog brata i njegovih prijatelja. U svakom slučaju, da, to je ta recenzija. Film ima prođu, ništa posebno, kao što su rekli ljudi na TikToku kod mene, čista komercijala. Ja se nadam da ste vi uživali u filmu. Jay ostaće sa nama i uz nas, pa verovatno i uz sledeće generacije koje budu dolazile, jer takve pesme nikada ne prolaze. Da ste mi živi i zdravi, hvala vam puno. Kratka recenzija, ali film mi nije bio toliko poseban da ja to nešto sada razdužim. Malo sam razočaran. Subscribe, like i podelite malo ovaj video. Nemojte ste halavi, mislim, stvarno. Moglo je ovo i bolje.